I lepo zaželim svima, ja sam Balkanski Učiha i danas ćemo pričati o Sasukeovoj smrti. Danas ću vam izneti teoriju o tome da će Boruto zapravo ubiti Sasukea. Neću puno da dužim ovaj uvod, pa hajde da krenemo. Pre nego što gledate ovaj video i krenete da pišete da Boruto neće pobjeći iz sela, pogledajte video koji će vam biti prvi u opisu, tačnije link tog videa će vam biti prvi u opisu i u pinovanom komentaru. Također, ovo je moja teorija, mislim, ne znam kako da je nazovem zato što sam ja izmislio ovu scenu, ali postoji mogućnost da će se nešto ovako desiti. Sasuke Hokage iz senke i on brani selo s polja. Ne znamo skoro ni jednu moć članova Kare organizacije, ali zasigurno znamo da su veoma moćni. Boruto odlazi u Kare organizaciju i tu dolazi do time skipa od 2 godine. Za te 2 godine je Boruto veoma ojačao. Kare organizacija je krenula na veoma važnu misiju, a Sasuke je krenuo da ih zaustavi. Kare organizacija nije znala da će se suočiti sa jednim od najjačih shinobija. Sasuke se borio protiv 3 člana Kare organizacije i pobedio ih je, ali je ovo bila teška borba. Sasuke je skoro ostao bez čakre i bio je povređen. Boruto je dobio dojavu da je neko ubio njegove prijatelje iz Kare organizacije i krenuo je na bojno polje. On nije znao da je to Sasuke. Boruto je bio iznerviran i krenuo prema toj osobi i došao je Sasukeu iza leđa i zamahnuo mačem. U tom trenutku se Sasuke okrenuo i Boruto je shvatio da je to Sasuke, ali nije mogao da stane. Sasuke je pao i to je bio Sasukeov kraj. Zato što je ubio Sasukea, uzeo je njegov mač kao sećanje na svog učitelja. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svideo. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe i do sljedećeg videa pozdravlja vas Balkanski Učiha.